ne može Kobrama da komanduje Miloš Vučević kao štićeno lice, nego oni i taj komandir neposrednog obezbeđenja je odgovoran za bezbednost tog štićenog lica i za ljude koji su njemu u tom trenutku počinjeni. Od tog trenutka ja ostajem 6 meseci na Klisi u jednom zatvoru koji po meni treba da bude zabranjen i zatvoren jer ne ispunjava elementarne uslove za boravak ljudi u 21. veku. Ja sam, ajde kažem, vojničko dete, znaš, potičem iz vojničke porodice, deda mi je bio aktivno vojno lice, otac i ja kao treća generacija, a vojnički čizme sam obuo od davne 97. godine. Ja bi uveo ovim sudijama, znaš, svima tima i tužiocima koji tako olako određuju pritvor da budu godišnje 7 dana u pritvoru. I to baš na Klisi. Brkali smo im lončiće i drmali kavezi i to njima nikako nije odgovaralo. Treba narod da se plaši vojske? Ma kakve, to su gluposti.